U baroknoj sali gradske kuće još 10 ugovora između kupaca i prodavaca potpisano je o prodaji u okviru konkursa Ministarstva za brigu o selu. Kao što možete primetiti, zajedničke aktivnosti koje sprovode Republika Srbije, Autonomna pokrajina Vojvodina, grad Zrenjanin imaju za cilj da se u naseljenim mestima stvore uslovi za bolji život, da imamo mlade bračne parove koji žive u naseljenim mestima i iz toga proizilazi i aktivnost koju imamo u dodeli kuća u naseljenim mestima na selu. 42 kuće na teritoriji grada Zrenjanina su zaključno sa današnjom akcijom dodeljeno, protekle dve godine, danas potpisujemo 10 novih ugovora, znači 10 mladi bračni parova koji će svoj život, neki koji žive u gradu, nastaviti u naseljenim mestima, neki koji žive u naseljenim mestima, samostaliti se i započeti samostalno svoj život sa svojom decom. Jednostavno, to jeste jedna lepa stvar, naravno grad Zrenjanin u akciji da nam selo bude bliže, radimo sa jednim jasnim ciljem da vidimo šta su to problemi, da tim ljudima koji žive u naseljenim mestima omogućimo bolje uslove života, da im približimo uslovima koje imamo u gradu, pa i ovo sve što se radilo u proteklom vremenskom periodu sa ciljem otvaranja i jaslenih grupa u naseljenim mestima, pri školi je ima jedan jasan cilj da deca koja žive u naseljenim mestima imaju potpuno identične uslove kao i oni koji žive u gradu. Porodica Dovatov-Cera kupila je kuću u naseljenom mestu Melenci. Iz grada se sele u ovo selo kako bi imali više prostora za decu i prinovu koju očekuju. Mi smo iz Zrenjanina, živimo u Zrenjaninu, vrlo brzo je bilo na ideju, planovi, pošto treće dete na putu, jedno i poseban stan imamo u Zrenjaninu i onda smo došli na ideju da konkurišemo, da probamo, vrlo, 2-3 meseca je bilo čekanje. Jasno. Da li ste brzo izabrali kuću, odnosno šta je bilo odlučujuće da izaberete baš tu kuću? Pa brzo, od moje školske je dala ideju da ima jedan čovjek na tu prodaju, išli smo da vidimo, sviđa nam se, ženi se pogotovo sviđa, pošto je velika kuća, velika, puno ima soba, naravno ja volim kad ima više prostora za decu, i prihvatili smo to, išli smo na to konkurs, čekali smo, dobili smo brzo, zadovoljni smo i mi, i gazda te kuće je zadovoljan. Kupovina velike kuće bila je odlučujuća za selidbu. Zato što jednostavno smo gledali, mi smo rekli i kad budemo, jel te, kupili našu kuću, da imamo naše ispred 3 sobe spavaće, nećemo da razmišljamo, a ovo nam je baš velika prilika, pošto se kuća gleda kao četvorosobna, znači stvarno je velika kuća i svako da ima svoju sobu i sve, pogotovo, kažem, deca i budućnosti možda će biti i još, da kažem tako, pogotovo veliko dvorište. Meni je to bilo najviše da mogu i baštu i sve da sredimo i stoku da držimo i opet i piliće. Ja sam rekla mom mužu, najviše idem ka tome da bi držao, eto, kao što se drži na selu, da kažem tako. Ne mogu da vidim sebe u budućnosti u stanu. Znači, ja sam uvek gledala kuća je kuća i ne znam, i za decu je opet selo drugačije nego grad i opušteniji i mogu, kako da kažem, imaju veću slobodu nego u gradu. Veliko dvorište, pretpostavljam. Tako je, da mogu i da se igraju i sve. Sama kuća je oko 150 do 180 kvadrata, tako nešto, a kuća je obim, ovako veliki. Ima i još jedna dvorište, tu koliko sam ja predvidio unapred da imamo svinje, kokoške i neka mala garaža za buduće auto i tako. Ima dosta planova, samo trebamo zdravlje i veselje da imamo i uspjeh će biti. Čime se bavite? Trenutno bavim se građevinom, svake neke posle. Ne držim se za neki posao, pošto radili smo na konkursi i neću da budem zavezan za jedan posao, nego čekamo onda proći, onda ćemo da nađemo neki malo bolji posao. Što se tiče stoke i živine, za sobstvene potrebe ili eventualno možda i neko? Za početak za sobstveno, pa ćemo vidjeti, dobro, za kokoške i jaja ćemo za dalje, ali za našu svinju, za nas. Konkurs Ministarstva za brigu o selu je idealna prilika da mladi bračni parovi obezbedi krov nad glavom u mirnim sredinama u kojima postoje svi uslovi za normalan život.